Najveća termoelektrana u Srbiji je stala zbog korišćenja lošeg uglja. Neke posledice su jasno vidljive. Hiljade ljudi ostalo je bez struje, Obrenovčani bez grejanja. A ima li skrivenih posledica? Da li je samo ugalj loše kvaliteta uzrok problema? Hoće li se i kada TENT oporaviti? I da li će biti spreman za zimsku sezonu u kojoj smo već zakoračili? O svemu tome ovoga jutra razgovaram sa inženjerom elektroenergetike, ekspertom u kompaniji FDI. Moj sagovornik je Ljubomir Mitrašević, koji se ovoga jutra uživo javlja iz Londona. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudis. Dobro jutro, Nevena. Dobro vama i vašim gledaocima. Kako vi kao nekog sa bogatim iskustvom iz ove oblasti, nekog ko je bio i u rudniku u Kostolcu i u TENT-u i ko je radio u više od 12 država, komentarišete ovu situaciju u najvećoj termoelektrani u Srbiji? Kako je moguće da je cela termoelektrana, odnosno, evo, prema pisanju medija, čak 8 blokova, 8 generatora, ispalo iz sistema? Znate, moje viđenje je, u kojoj ću vam dati tokom današnjeg dana, je uglavnom ograničeno malom količinom podataka koje mi imamo. I to je ono što mene začuđuje s obzirom na iskustvo koje sam imao u drugim zemljama, gde je dostupna informacija u ovakvim situacijama znatno veća. Otprilike, ono što ja mogu da vidim, izgleda da je nastao problem u kvalitetu uglja koji se koristi u TENT-u, odnosno u procesu, pošto elektrana je jako kompleksan sistem, koji se sastoji od toga kako iskopate ulje, kako ga prevezete, kako ga skladištite i onda kako ga koristite elektrane. Izgleda je proces bio kvaliteta i kontrole uglja, nešto u tom procesu nije bilo urađeno kako treba, upravljene kvalitetom verovatno nije bilo u okviru standarda. I posebno me čudi zato što TENT kao elektrana, ona treba da ima, nevezano za problem iskopa uglja, otprilike oko 2 nedelje rezervi uglja u samoj elektrani da je omogući da nesmetano proizvodi. Podatak da je stala 6 blokova u A i 2 u B skoro u istom trenutku govori o nekom meni sistemskom problemu. I da, tačno koji je problem, stvarno ne znam. Ali je očigledno da je nešto se sistemski dešilo, da je nešto što imaće posledice koje nisu samo kratkoročne što se tiče upravljanja i elektroenergetskim sistemom, zato što je TENT jako bitan. Najveći definitivno u Srbiji, najveći u Balkanu. Tako da, ono što mnogi, gospodine Mitrašević, ono što mnogi analitičari, vaše kolege, stručnjaci iz oblasti energetike kažu, kada TENT stane, njega je teško pokrenuti. Dakle, koliko je teško da sada sve to vratiti u normalu i koliko kad nastane ovako ozbiljan problem, koliko je potrebno vremena otkloniti te probleme? S obzirom na kompleksnost sistema, pretpostavljam. Kompleksno sisteme i vreme kada se desilo to, pošto smo trenutno u zimi periodu kada je velika potrošnja i ja ne očekujem da se TENT može u punom kapacitetu vratiti tako brzo. Jer ako je problem u snabdevanju uglja, taj će ugalj morati se iskopati. Količine koje troši svaka od ovih generatora je jako velika, to se u desetinama hiljada tona meri, tako da i kada se polako vrati određeni delovi TENT-a, to će biti u određenim fazima i neće moći očekivati pun kapacitet kao što bi normalno bilo u trenutku kada je potrošnja na visokom nivou. Tako da je, ne očekujem da može sutra ili za 1-2 dana da se ovo vrati u neko normalno stanje što se TENT-a tiče. Je li imate utisak, naravno, na osnovu onih informacija koje su dostupne, a sami kažete da imamo ograničen dopliv svih informacija u vezi sa ovim, ali ministarka je rekla to je posledica dugoročnog i višegodišnjeg neulaganja. Je li imate taj utisak da je sada stiglo na naplatu nešto što godinama se izbegavalo, a tiče se možda remonta, održavanja, unapređenja sistema? Znate kako, verovatno, ako ministar kaže da se to nije ulagalo, nemam razloga da sumnjam u to. Znači da postoji određeni nivo i spremnost celog energetskog sistema, možda nije na nivou koji bi trebalo da bude. Ali kada govorimo o problemima u snabdevanju, moramo da razdvojimo dva razloga. Jedna je u proizvodnji, a drugo je u prenosnoj mreži.
Ako neko kaže da, na primjer, određeni broj transformatora nisu u stanju kom bi trebalo da bude, to može da izazove privremeni prekid u snabdevanju od određeni deo građana na planinskim delu ili seoskom delu, da je sigurnost mreže malo slabija, da oni budu bez električne energije. Ali kad imate probleme u snabdevanju, kao što je TENT, tu je... Znači, što mene brine, ovde nije bio problem u generatoru, da je uglavnom održavanje, da je problem u snabdevanju uglja. I to je, kako bih rekla, strukturalni problem. Da, neki kažu da je problem, oprostite, neki kažu da je problem u snabdevanju uglja, neki kažu u kvalitetu uglja, pa da li se s godinama, kada svi porede to neko zlatno doba TENT-a, kažu i ugalj se promenio, pa sada on u sebi ima jalovine, je li moguće da je to razlog? Znate, ugalj koristimo u TENT-u je lignit, koji je jako loše kvalitet. To se otkopava, narodski mislim to otprilike kao jedna livada da se površi sa cijelom zemlje skine i onda ogromne mašine kopaju ogromne količine koje u sebi imaju naravno i zemlje i stvari koje se ne lože. Ali postoji proces prerade uglja pre nego što dođe u elektranu gde se to mora odvojiti. Znate, videli smo snimke sa blatom. Tako blato ne bi trebalo, prethodno treba da se odvoji i ugalj pripremi i postoji to postrojenje, naravno, i u Kostolcu, u Kolubari, izvinite. Tako da je, što se toga tiče, ti sistemi postoje, kako se uspjelo doći do i kvalitetu tog lignita, nije nešto mnogo promenio bio i pre 20-30 godina. Možda deo polja koji se otkopava trenutno nije kvalitetan koliko je bio pre 10 godina, ali što se tiče kvalitetu uglja, trenutno mnogo loše nego što je bio. Ne mislim da je to neki validan razlog. Da, iz vašeg iskustva, s obzirom na to da dugo godina živite u Velikoj Britaniji, da se ovo dogodilo u nekoj drugoj zemlji, kako bi se rešio, da li je moguće da se u Velikoj Britaniji dogodi prekid lanca snabdevanja ugljem, odnosno korišćenje neadekvatnog uglja i šta bi usledilo? Sa stanovišta Velike Britanije, skoro da je neverovatno da se ovako nešto dogodi, zato što prvo količina uglja, električna energija proizvedena iz uglja ovde je jako mala, tako gledeći možda zanemarljiva. Ali i kada su bili, pošto sam da pre 20 godina bili, imali sličnu zavisnost kao što mi trenutno imamo od uglja, ovako nešto nije moglo se desiti. Zato što, kao što sam rekao, svaka elektrana ima određene rezerve i ne može da se desi da ovakav broj količina blokova ispadne u jednu trenutku. Što se tiče sveta, ja iskreno budem, ne znam da li igde u svetu, postale su problemi sa snabdevanjem uglja zbog poplava koje smo imali u Kolubari pre 10 godina, koji toliko, koji su bili u Indiji. Ali problem da nemate zastoj u iskopu uglja i da je ono što dođe do elektrane bude tako loše kvaliteta, ja stvarno nisam nikada niti igde video. I znate, postoji posticajna drugačija struktura marketa u Engleskoj, postoji posticaj za tu elektranu. Finansijske posljedice, jer bi deo troškova koje je nastao zbog ovakvog uvoza električne energije, bilo koje aktivnosti koje treba da radite na domestiku potrošnju, pao bi na leđa te elektrane. Da, i evo mi sad imamo tu taj pojačani uvoz, sada i ekonomisti i stručnjaci iz oblasti energetike računaju koliko je to. Evo dakle, jedan od komentara iz Vremena u tekstu Slobodana Bubnjevića, on kaže kada se zaustavi svih 8 generatora u 2 obrenovačke termoelektrane, za jedan jedini dan u Srbiji nestane sredstva dovoljna da nam se na primjer izgradi oko 15.000 kvadrata najsavremenije srednje umetničke škole, dispanzera, policijskih stanica i tako dalje. Sada se to računa. Koliko je održivo ovaj sistem? Dakle, šta mislite, na koji način će se ovaj kolaps reflektovati na nas, na krajnje korisnike i potrošače? Jel ćemo plaćati skuplju struju? Jel mislite da će biti restrikcija? Kako ovo može da se reši? Znate, prvo, što se tiče uvoza struje, u ovom trenutku je cene električne energije na evropskom tržištu su na maksimum. 10 puta je veća trenutno cena električne energije što je bila, na primjer, pre godinu dana, početkom ove godine. Imaju raznoraznih razloga, tako da je i trenutak kada se ovo desilo, kada je cena električne energije jako visoka, imaće veliki uticaj na to koliko ćemo mi platiti te uvoz struje. Što se tiče samog uvoza,
on će trajati dotle dok TENT ne bude da se oslobodi, omogući da proizvodi električnu energiju u nekom normalnom kapacitetu. I to je neophodno zato što kontraefekat, ako nemate električnu energiju, dolazi do restrikcija, je jako nepovoljan i utiče i na bruto društveni dohodak i veliki su problemi. Na primjer, u Južnoj Africi bilo je pre 2-3 godine problem sa snabdevanjem i oni su procenili da je u tih otprilike skoro 2 mjeseca kada su oni imali probleme, imali su čak i restrikcije, da je skoro 0,5% od bruto nacionalnog dohotka bio niži zbog toga. Tako da uvoz je opravdan, bezbednost energetskog sistema i snabdevanje je s mog stanovišta neophodna, ali koje će imati posljedice, znate, ovo će nekako mora da se plati. Da li će to platiti tako što će država pozajmiti ili svoj prihod od poreza to nadomestiti ili će poskupiti električnu energiju na državi da odluči, ali moje viđenje je da će najvjerovatnije ovo izazvati povećanje cene električne energije. U suštini povećanje bi se desilo i bez toga, jer Srbija ima najjeftiniju struju ubedljivo u regionu i jedno od najjeftinijih. Mislim samo da Ukrajina ima jeftiniju električnu energiju i tako stanje ne održivo. I određena ideja koja ima u manjem obimu remonta je zbog toga što naša cena nije ekonomski isplativa. Mi ne možemo da održamo sistem s ovakvom cenom električne energije i dotira se i to kada dotirate i jednostavno u nekom trenutku smanjujete količinu investiranja koja je neophodna. Da ne govorimo o obnovi i novim kapacitetima. Tako da, da vam dam podatak, poskupljenje električne energije desit će se svuda. U Englesku sada govore da će zbog cene porasta na tržištu povećanje biti oko 40-50% od aprila, pošto imaju oni određeni limit koliko mogu da naplaćaju domaćinstvima, koji će povećati 40-50% od aprila. U Srbiji, da, čak i da izuzmemo, neće biti toliko sigurno, zato što su drugačije organizacije tržišta, ali u dvocifreni broj procenata je nešto što verovatno je bilo realno ako gledate sa stanovišta ekonomske isplativosti i balans sistema, koliko je cena koštite električne energije, nekde to mora da se plati. Tako da je, nažalost, mislim da će povećanje struje za građane Srbije verovatno neminovnost. Da, i ono što mnogi govore to je da će usporiti i obnavljanje i modernizaciju energetskog sistema. Koliko smo tu okasnili, a koliko nam je sada ovaj kolaps dodatno usporio taj put i koliko je izvesno da ćemo morati da pređemo na neke obnovljive izvore energije? Kao država koja nije napravila novi kapacitet, pa od drvna prilike skoro 30 godina, mislim da u tom planiranju mi zaostajemo dosta. Ali, znate, kao što svaka kriza daje neke mogućnosti, može se gleda sa pozitivnije strane, da kaže dajte da uradimo nešto tome, koja je naša strategija, da se pogleda. I to nije nešto što može donese jedan stručnjak, jedna vlada, to je decenijski poduhvat koji mora da obuhvati razne slojeve društva i da dođe do toga da kod cenzusa šta mi želimo. Pa može sada u ovom trenutku, oprostite, ali može sada u ovom trenutku promišljenija odluka da bude hajde da ne ulažemo u ovaj, hajde da nazovemo tako, zastareli sistem, već da pređemo na obnovljive izvore energije. Jer svakako Evropska unija će nas obavezati da izbacimo taj ugalj iz upotrebe. Pa mi smo se obavezali da ćemo povećati deo obnovljivih izvora u našem energetskom miksu. Tako da je to neka i naša obaveza. Ali Srbija kao zemlja je jako mala. Mi nismo ostrvo, mi smo deo Evrope. Cijela Evropa prelazi na to. Procene su da će taj dekarbonizacija i korištenje obnovljivih izvora energije je nešto što je neminovno. I kao tako doći će do nas ranije ili kasnije. Što pre počnemo time da se bavimo, pre ćemo i uspjeti. Mislim da u Srbiji postoji kapaciteta za to, da mora se pogleda da ne treba samo da se ići na obnovljive izvore. Govorim podatak da juče, na primjer, prekjuče, u Španiji bilo 20 gigavata od vetra električne energije proizvedeno. Znači, ti obnovljivi izvori mogu da značajno doprinesu stabilnosti sistema i cijeni košnje, ili cijena košnje tog, znate, vetra je nula. Na kada napravi tu elektranu, održavanje je relativno malo, tako da je, a da ne govorimo o zagađenju, koji je jako isto jedan veliki problem, pogotovo sa elektranama na ugalj.
Tako da je, to je neminovnost, trenutno jako malo zastupljena ako izuzmemo hidroenergiju i što pre krenemo da razmatramo tome gde i kako da to napravimo, gde i kako da uložimo, to će bolje biti. Ali to je, kao što sam rekao, jedna decenija najmanje da bi se to izvelo. Hvala vam mnogo, gospodine Mitraševiću, što ste govorili za Probudi se, što ste nam neke stvari pojasnili. Uživo iz Londona nam se javio Ljubomir Mitrašević, inženjer elektroenergetike i ekspert u kompaniji FDI. Još jednom hvala.